I drugog dana turnira Željko Jevremović, Petrovac na Mlavi je bio centar okupljanja najmlađih fudbalera. Škola fudbala Trgovački organizuje šesti po redu memorijalni turnir u fudbalu Željko Jevremović, koji se odigrava u trajanju do dva dana na fudbalskim terenima fudbalskog kluba Trgovački i fudbalskog kluba Sloga. Na turniru su učestvovali mladi fudbaleri iz svih krajeva Srbije. Pa evo, nalazimo se na terenu fudbalskog kluba Trgovački, gde se evo danas drugi dan održava šesti memorijalni turnir Željko Jevremović. Što se tiče ekipa, ove godine možemo da se pohvalimo time da smo skupili rekordan broj ekipa, oko 102 ekipe mislim da su za ova dva dana, što računicom dolazimo da je sigurno preko 1200 deteta od generacije 2007. do 2014. učestvovalo na ovom turniru u Petrovcu na Mlavi. Kažem, privilegovali smo, veoma zadovoljni, to govori da se u našoj školi fudbala dobro radi, čim, kažem, došli su toliko ekipa u naš grad. Juče je bio, kažem, dobar dan za sve ekipe, lepo vreme, a danas još lepše vreme i veliki broj ekipa. Zahvalio bi se fudbalskom klubu Trgovački, onda fudbalskom klubu Sloga na terenima koji su nam ustupili da organizujemo ovaj turnir i naravno svim ekipama, trenerima, roditeljima koji su došli i uveličali ovaj naš turnir. Sa koliko ekipa učestvujete na ovom šestom po redu memorijalnom turniru? Danas učestvujemo ovde sa dve ekipe, a tamo na Sloginom nam učestvuje još jedna ekipa 2009. godište i juče smo učestvovali sa još jednom generacijom 2010. znači ukupno sa četiri. Kakvi su vaši utisci o ovom turniru? Pa utisci su fenomenalni, učestvujemo i svake godine pošto tu smo u našem gradu. Organizacija je odlična, deca su ovako srećna, zadovoljna i lepo, ima dosta ekipa i tako. Zašto je za klince upravo važno to da posećuju ovakve turnire? Pa dobro, kao i uvijek, oni odvajaju se od tih kompjutera, telefona, iskoriste, da kažem, dan za taj sport. Tu su, druže se svi, stiču neka poznanstva i tako, to je najbitnije. Mi smo škola fudbala Despot iz Velike Plane. Danas smo došli na turnir sa generacijom 2013. Nije ovo naš prvi turnir u Petrovcu na Mlavi. Svih ranih godina dok se održavao memorijalni turnir mi smo bili učesnici i rado ćemo se odazvati svaki put kada škola fudbala Trgovački pravi turnir. Organizacija je zaista na vrhunskom nivou, što bi se reklo. Danas dosta ekipa, kako smo čuli juče je bilo dosta ekipa ovde. Važno da protekne sve u najboljem redu. I na kraju krajeva ovde smo da se zabavimo svi, da rezultat nije u prvom planu, da dođu deca, da se druže sa drugim drugarima, jer kažem opet, dosta je ekipa iz drugih gradova, eto, deca će da upoznaju drugare iz drugih gradova, iz drugih ekipa, sutradan bit će drugari i van terena i eto, zato je to i fudbal tu da nas okuplja. Predstavi nam se prvo koliko imaš godina, za koji klub igraš i zašto voliš da igraš fudbal. Ognjen Ignjatović, igram za klub Despot, imam 7 godina. Volim da igram fudbal zato što upoznam nove prijatelje, družim se, trčim, dajem golove. Kakav treba da bude dobar trener? Pa treba da se ne viče na nas, treba da nas podržava kad primimo gol, treba da bude dobar. Bravo sine, bravo Lukice, još lopta bez slova, lista, nemoj lista. Kaži kako se zoveš? Petar. A za koji klub ti igraš? Sa Crveni. Crveni, dobro, znači udarnik iz Ćovdine, je li to? Znači škola fudbala Trgovački. Reci mi, protiv koga sada igrate utakmicu? Igraju protiv Trgovačkog, trenutni rezultat je 1-0. Ja se nadate pobedi? Ja se nadam da će da pobedi i da idu dalje, da osvoje ovaj turnir. Koja je ovo generacija? 2013. i 2012. A jeste vi već igrali utakmicu ili? Pa mi sad treba da igramo zadnju pa finala ako pobedimo sad ovo. A ovde ste došli da šta radite? Da osvojimo turnir. I konkretno na ovoj klupi da bodrite drugare? Da. I kako im ide? Lukaš Dobrosavić. Kako ti se čini ova utakmica? Lepo. A zašto inače volite da igrate fudbal? Šta je super kod fudbala? Pa kad je to najbolja igra? Šta ste sve naučili igrajući fudbal?
da postižemo cilj i kada gubimo da nastavimo dalje, da se ne predajemo. A da li imate želju da sutradan budete poznati fudbaler uspešan? Ja, da. A šta bi trebalo da imate od kvaliteta da bi bili dobar trener? Pa da dobro trčimo, da dobro vodimo loptu i šuti ramo. Šta još radi trener? Jel on uči vas čemu? Pa da vodimo loptu, driblamo, da budemo brži. A ste naučili pas? Da. Je to teško bilo sa vladom? Ne. Zašto voliš da igraš fudbal? Zato što mogu da dajem golove i sve više. Jel u selu igrate često fudbal? Da, igramo na igralište i na poligone kad. Znači tu se skupi cela ekipa. Reci mi, jel budu isto, bude vaših godišta ili bude starijih dečaka? Nekad starija, nekad naših godišta. Aha, jel vi učite mlađe od sebe malo da igraju fudbal? Neki trik i to? Ja učim moju sestru malo da brani. Ja isto učim njih. A volite kad vam on pokazuje? Da, da, volimo. Zato što pokazuje nam jer volim da pobedimo, nam pokazuje. Znači, važno je da svi zajedno igramo dobro da bi pobedili, jeli? Da. Bravo! Ovde smo treća godina zaredom. Ove godine smo uzeli učešće sa ekipom 2011 i 13. Do godine bit će veći broj, nadam se. Bitno je za ovu decu da se bave sportom, fudbalom i svim lepim ovim događajima ovde. Okupirani smo svi i preokupirani drugim stvarima, a ovo treba da bude što više. Mislim da je ovde praznik ne fudbala, nego sporta, raj za decu, raj za ljude, raj za sve. Kakvi su vaši utisci o ovom turniru? Pa, u principu turnir kao turnir, ali izuzetno dobro organizovan od strane organizatora. Ovim putem pozdravljam Tugana, mog dobrog prijatelja, i samo ovako nek nastave i bit će još bolje. Svaka čast. Maksim Đugljević. Koliko imaš godina? 5. Voliš da trčiš, ili voliš da si sa drugarima, ili voliš da barataš sa loptom? Volim. Zašto je važno da se bavimo sportom? Da budem jak i zdravi. Zovem se Andrijana Adamović i volim da se bavim fudbalom, igram za OFK Osipaonicu. A zašto voliš da igraš fudbal? Pa zanimljivo mi je. A zašto je važno za sve nas da se bavimo sportom? Pa zbog zdravlja i druženja. A jel voliš da dolaziš ovako na turnire? Volim. Zbog čega? Pa da bi se družili. Jeste upoznali puno drugara iz različitih krajeva Srbije? Da. Došli smo ovde sa dve ekipe danas, dve ekipe juče, da predstavimo Kostolac i došli smo u Petrovac da se družimo sa našim drugarima iz celog ovog okruga, a i šire, da steknemo prijateljstva i da se upoznamo. Rezultat nam nije u prvom planu, u prvom planu je druženje, a sve ostalo dolazi kasnije, nama su kasnije rezultat prioritet i tako. Kakvi su vaši utisci o ovom turniru? Utisci su super, sa organizacijom je super sve. Dugo se poznajem sa Tuganom, znači svaka mu čast ovo što radi i za Petrovac na prvo mesto. Sve najlepše i sve najbolje. I da dugo godina traje ovaj turnir. Zašto je važno upravo za njih da posećuju ovakve turnire? Važno je prvo da nauče da se ponašaju, da nauče da se druže, a na prvom mestu ponašanje i druženje, pa tek onda ostalo sve da učimo fudbal i da se bavimo. Jer oni su još mali i za njih ima vremena za neke rezultate po meni. Nisu bitni ni pehari ni ništa. Koliko je bitno druženje i vaspitavanje na turnirima ovim, ponašanje. Ja sam Lazar Novković, dolazim iz Kostolca. Važno je da se bavimo sportom, da bi upoznao drugove i da bi se družili. Zašto je još važno da se bavimo sportom? Šta nama sport donosi?
zdravlje i igru. I kada gledate utakmice nekih drugih ekipa, jel vi navijate? Da. Da. Svi. Da. Svi. Ali volite kada za vas navijaju drugi? Da. Da. Koliko vam je to važno? Puno. Puno. Bolje igramo nekako. Bolje igramo nego lepši nam osjećaj. Bez navijača nema podrške. Daju nam snagu da... Bez navijača nema pobjede. Stvarno, je li važna ta pobjeda toliko ili ipak samo igra? Bolje igra. Igra. A recite mi nešto o fair play, je li važan fair play? Da. Da. Da ne bi povredili druge igrače i da ne bi dobili crveni karton. Da budemo pošteni. Jel volite da dolazite na turnire? Da. Da. Zašto? Zato što se družimo sa našim drugarima iz drugih timova. Zato što imamo palačin. Da. A odakle ste upoznali sve drugare? Ja sam upoznao iz Vladog Ranika i Bambija. Tako što smo igrali utakmice s njima i turnir. I upoznali smo se. Kojih ekipa kažete? A, Mladi Radnik, Presin, Pravić. Recite mi zašto volite da igrate fudbal? Zato što je to lep sport. Jer je zabavan. Dobar sport. Hoćemo da naučimo nešto od trenera. Koliko je važno da vi slušate trenera? Mnogo. Da bi naučili nešto. A jeste naučili, savladali pas i tako to? Da, još odavno. Dribling? Da. A koje cake koristite tako da pobedite? Svakako je. A šta najčešće? Ja biciklicu. Biciklicu. Možete da nam pokažete kako zove biciklicu? Da, ovako i onda tamo. Kako bi ti posavetovao mlađi od sebe? Zašto je dobro da se bavi fudbalom? Zato što je to fair play igra i... I disciplina i to je to. Možemo da nađemo puno drugara. I pošteno da igramo svi zajedno. Ko je najbolji? Rula! Zove se Aleksandar Ikolic, igram za fudbalski klub Trgovački. Imam 9 godina i volim da igram fudbal zato što tamo mi je puno drugara i volim da idem na turnire zato što tamo steknem puno drugara i idu mi puno drugara sa mnom. Kako je bilo na utakmici? Nije loše. Prvo smo pobedili, drugu izgubili, a sad imamo još jednu. Ako to pobedimo, idemo u finale. A je li važno da se pobedi ili važno da se odigra dobra utakmica? Dobra utakmica. Zbog čega? Zbog pobede. Da bi dobili medalje. Da bi dobili medalje, ali volite kad dobijete medalje? Da. Samo ne četvrto mesto. Samo ne, bar treće. A recite mi, jel volite da igrate utakmice ovako na turnirima? Da. Zašto? Pa da bi osvojili medalje. A je li važno možda neko druženje, neko upoznavanje drugara? Družili da bi upoznali nove drugari i to. Sve upoznate novo. Zašto je to važno? Pa, novi su vam prijatelji. A ste vi upoznali neke prijatelje? Da. Jesam. Iz Cepelina. Požarevca, Cepelina. Da, Cepelina. A jel vas vode vaši treneri na turnire druge? Da. A se sećate gdje ste bili? U Panku, u Beograd. U Beograd, A recite mi kako biste vi savjetovali druge mlađe nego što ste vi, zašto oni treba da krenu da treniraju fudbal? Pa da bi bili dobri fudbaleri. Da bi bili sposobni sport. Da bi barem da se potrude. A zašto? Koliko je važno da se trudimo? Pa ako hoće nešto da ostvari, to treba i da pokušati. Ali možete da mi pokažete biciklicu? Matija Miladinović. Imam 8 godina. Treniram na Trgovački. A zašto si odabrao baš fudbal? Da treniraš fudbal? Pa volim da driblam, volim da šutiram lopte i tako dalje. A zašto je važno da se bavimo sportom? Da budemo jaki, da imamo dobar šutovi i da budemo dobri golmani. Trener kad vas uči nečemu novom, je li to super stvar? Da.
Jel voliš da posećuješ turnire? Mislim, ovo je sad u organizaciji vaše škole fudbala, ali kad idete tako, kad vam dođu drugari, jel volite to? Pa da. Na ovaj turnir pozvani smo i učestvujemo sa generacijom 2009 i generacijom 2013. Počestvovali smo time što nas je škola fudbala Trgovački pozvala na ovaj turnir i mislimo da je ovo veoma značajno za razvoj dece kako sporta, kako njihovog nekog možda i životnog iskustva. Jel imate vi u vašem gradu sličnih turnira? Imat ćemo turnir 12. i 13. juna, takođe se očekuje veliki broj dece, veliki broj ekipa i nadamo se da će proći u najboljem redu kao i ovaj turnir do sada. Da li je povećeno interesovanje dece za fudbal kod vas? Trenutno u gradu imamo tri škole fudbala, od toga je Jagodina, da kažemo, ta koja ima najveći broj dece i pokazuje se da je sve veći broj deci zainteresovan za igranje fudbala, ali u ostalom Jagodina je i grad ostalih sportova, tako da i druga deca treniraju ostale sportove, ali eto, pozivam ih da se priključe fudbalskom klubu i Jagodina. Ja se zovem Pajić Lazar. Ja se zovem Veličković Dušan. I za koji klub vi igrate? Igramo za Mladi Radnik Požarevac. I kakvi su vaši utisci od danas odigranoj utakmici? Mi smo došli ovde po zlatnu, srebrnu ili bronzenu medalju i probat ćemo da učinimo nešto. Sada igramo baraž protiv Cepeljne i ako pobedimo idemo u polufinale. A kako vam se dopada ovaj naš turnir u Petrovcu na Mlavi? I prošle godine je bilo odlično i želim da vam kažem da samo tako nastavite da pravite ove odlične turnire. I bit ćete gosti na našem turniru 5. i 6. juna. Zaista, pozivate nas. Možemo da dođemo s kamerama? Da, možete, sigurno. Onda da nas pratite na YouTube kanalu RTV Mlave. Ja već pratim. Evo, ja ću da krenem da pratim, pa šta bude buce. Kažete, zašto je važno da se igra fudbal? Da bi ostali zapamćeni kao dobri ljudi i deca sada i da budemo poznati. Da bi, kako se zove, bili dobri fudbaleri, dobri sportisti, da bi igrali za neke velike klubove i da imamo uspešne karijere. Jer vi svi želite da imate uspešne fudbalske karijere? Da! A ko vam je uzor? Na koga se ugledate? Koga najviše volite? Messi, Diego, Armando Maradona. Ronaldinho. A zašto baš oni? Zato što Messi, od kako znam za fudbal, on mi je moj idol, a ovako za srpske klubove navijam za Zvezdu, a za strane za Barcelonu. Da. A je li ima neko od vas želju da sutradan bude trener možda? Da. Možda. Kako izgleda dobar, kvalitetan trener? Kao njegov tata. Kao moj tata, Pajić Aleksandar, ako ga znate. Da budemo uspešni i da završimo karijeru uspešno, da ništa ne propadne i da imamo svi, da budemo neki treneri u nekim klubovima, ali malo jačim klubovima. A šta je sve potrebno da bi bili uspešni? Pa, samo trud i strpljenje. Kad treniramo neki sport, onda ćemo zauvek biti zdravi. Da. A je li to važno? Je li važno da mi imamo 5 godina ili 55 godina? Nebitno je koliko godina imaš, bitno je samo da znaš što da uradiš i da uživaš u tome što radiš. Da. Radiš punim srcem. Da. Radiš punim srcem. A što znači raditi punim srcem? Kada nešto voliš i želiš da ispunjuješ svoje snove u budućnosti. Da ne treba da odustajemo i samo da pratimo svoje snove. Koji su vaši snovi? Ali imate neki veliki? Da igram za neki jak klub i za reprezentaciju Srbije. I ja isto. I da upoznam Mesija. Ja da igram za Bayern München i da budem, kako se zove, dobar fudbaler. A koje pozicije igrate? Ja igram levo krilo. Desno krilo. Ja špic. Ja sam golman. Ja štopera. I imate neku poruku za kraj, možda da kažemo to, dođite igre. Pozdrav za cijelu našu porodicu i za sve naše porodice i za ceo Požarevac. I za ceo Petrovac za Mlavijom. Da, i za ceo Petrovac. Kuneli, Mladi Radnik! Nagrade najuspešnijima je uručila ćerka Željka Jevremovića, Sara Jevremović. Htela bih da se zahvalim svima koji su učestvovali u organizaciji, školi fudbala Trgovački, svim trenerima i klubovima koji su učestvovali. Drago mi je što je turnir u čast mog oca zaživeo, ovo je šesti po redu
koji se održava. Posebno hvala deci, oni se ovdje druže, iz godine u godinu stiču nova prijateljstva, stvarno je lepo gledati ih, čestitam svim ekipama i vidimo se sljedeće godine. Evo danas na Lukinom viru zatvaramo drugi dan turnira memorialnog u spomen našeg dragog Željka, mog velikog bivšeg prijatelja. Moram da kažem da sam jako presrećan jer već šestu godinu, iz godine u godinu rastemo kao turnir i vi sami znate, mediji, pošto nas pratite svake godine, da je ove godine na turniru učestvovalo preko 100 ekipe. Samim tim da znači da je za ovih dva dana u Petrovcu, što na Sloginom stadionu, što na Lukinom viru, prošlo preko 1500 dečaka i devojčica, plus sigurno još 1000 roditelja. Jako mi je drago i presrećan sam što je turnir protekao u fair i korektnom nadmetanju ovih naših malih lavova i nadam se da ćemo i sljedeće godine ispuniti očekivanja, jer vidim da su sve ekipe, svi prijatelji zadovoljni i nadam se da će se odazvati sljedeće godine. Evo ja sada ovog trenutka svečano zatvaram šesti memorialni turnir u znak sećanja naših Željka. Na kraju drugog dana turnira u kategoriji 2009. godišta prvo mesto osvojila je ekipa Dinamo iz Pančeva, drugo mesto ekipa Rad iz Beograda, treće mesto ekipa Mihajlovac i četvrto mesto ekipa Jagodina. U kategoriji 2011. godišta prvo mesto zauzela je ekipa Jedinstvo iz Surčina, drugo mesto Mladi Radnik iz Požarevca, treće mesto Trgovački Petrovac na Mlavi, četvrto mesto Tron Požarevac. U kategoriji 2013. godišta prvo mesto osvojila je ekipa Stari grad iz Golubca, drugo mesto Jagodina, treće mesto Jedinstvo Surčin, četvrto mesto Trgovački Petrovac na Mlavi. U kategoriji 2007. godišta prvo mesto zauzela je ekipa Cepelin, drugo mesto Udarnik iz Ćovdina, treće mesto Vojvodina, četvrto mesto Udarnik iz Lozovika,